Pozdrav svima, danas imamo posebnog gosta. S nama je omiljeni pjevač i vrhunski kuhar. S nama je Luka Nižetić. Dobro nam došao. Draga Doris, još bolje ti našao. Hvala ti, ne mogu ne primijetiti da si nešto donio sa sobom. S obzirom da znam da si veliki gurman, donio sam ti komišku pogaću. Može. I da razjasnimo razliku između komiške i viške, u komišku idu pomidore, u višku idu. Može, što god da je, sve može, ali samo da znaš, imamo i mi nešto za tebe. Ovo ti je novi primjen katalog, pa malo baci oko, ja ću ti sve pokazati. Ovo izgleda jako dobro. E, vidi, tu ti ja imam doma. Jel tako? I sve sami dizajniraju, oko svega se brinu sami. A pogledaj ovo jedno zanimljivo rješenje, vidi. Ludilo brane. A e? Jesi vidio? Jesi pronašao inspiraciju? A e? Tako treba. Pronađite i vi svoju inspiraciju u Primi. Ovo ćemo jesti. Novi katalog Prima interijeri čeka vas u Prima salonima i web shopu.